Ljudi moji, pre samog početka bih hteo stvarno da se zahvalim za svu podršku koju mi dajete na svim klipovima, stvarno volim vas sve i kako se zove, ovo snimam posle klipa, želim samo da vam kažem da Velik je i pustio vatromet, da, i to u stvarnom životu, lol, spremam se ljudi moji, pustio je u Minecraftu, ali opet jebi ga nisam mogu da snimim jer ne znam, obriću mi taj video, tako da ne znam. Tako da izvinite na tome, kako se zove, da ljudi moji pustio vatromet, bila je dobra reakcija realno, pustio me lik, vidjet će vam naskog klipa i sve to, želio bih samo da vam se opet zahvalim za svu podršku koju mi dajete i šta da kažem, uživajte u klipu i ići ćemo da vidimo i koliko sam donirao streamerima, to jest koliko sam ljudi donirao i sve to, znači da ljudi moji, evo, znači donirao sam, evo, imam 80 komada, tako da eto ljudi moji, donirao sam, evo tačno ću kažem, 6200 mana, nisam uspio više, mislim mogo sam ja, tipa, izašao bi klip tek za 2-3 dana, ali eto ljudi moji, i taman evo još malo, izlazi za badnji dan, tako eto ljudi moji, srećno vam Božić, svima koji slave, volim vas sve, obavezno ljudi moji, evo gledajte, ja sam morao da editujem, jebote život, a spava mi se nenormalno, ali jebi ga ljudi moji, ne mogu sutra stignem jer hoću ujutro da izbacim klip. Tako da to ljudi moji, uživajte u nastavku i šta kažem, čujemo se, volim vas sve, svi obavezno bacite sub jer 80% vas gleda moje videe, a nije subano. Volim vas sve, uživajte. Mao, šalim se, ajde, ćao. Ništa ljudi moji, evo odmah se bacimo na posao. Znači koliko ljudi imamo ovdje, idemo ljudi moji odmah da zavrtimo, inače ljudi moji 80% vas gleda moje videe, a nije suban, to ljudi moji bacite sub, idemo što pre do 50 subscribera. A evo vidimo koliko ljudi ćemo donirati i jednom. GG za ovog lika, buraz, ništa onda. Ljudi moji, idemo da doniramo ovom jednom liku, ovaj lik ima baš sreće, idemo da nađemo ovog lika kome ćemo donirati ljudi moji i to je to ljudi moji, like, share, subscribe, a mi se bacimo na donation, uživajte ljudi moji, bacite sub obavezno i kome god da doniram, njemu uzvrtite, to jest njega zapratite i sve to ljudi moji, znate hvala puno na podršci, volim vas sve brate. Kao što ste vidjeli ljudi moji, ovaj lik ima baš sreće. Zašto? Jer sam izvukao samo jednog streamera, a danas doniram samo njemu, jel te, jer tako je izvučeno. Sada ljudi moji, ja sam htio da vam kažem, da nisam znači niste vidjeli koliko donim trimane, sve to, zašto ljudi moji? Zato što mi se ne da, zajebe se, spremam se ljudi moji, nije to, nego, kako se zove, šta da mu dodam, da što on ima samo ovdje 500 isto. Sad što tiču niz eliksira, kao što ste vidjeli, to je bila sprnja, jer nema mane, sve to, nema para da dajem za ovo, tek kad bi nešto, otkud znam, kad bi nešto mogu da priuštim realno, jer trenutno nisam u mogućnosti, nadam se da ću kad biti, jer verujte mi ljudi moji, kako budem bio u prilici donirat ću, jer stvarno volim i stvarno pomažem ljudima, onima koji mogu, koji su moje mogućnosti ljudi moji. Idemo liku, znači da doniramo, prvo ćemo baciti tipa 3 od 100, da vidimo kako će biti reakcije, inače svih ovih 6000 ćemo dati njemu. I podržite ljudi mojeg brata, njega, podržite i... Lol, to je on isti. Zajebao sam se. Izvinite. Inače da ljudi moji, sad vamo kad idemo, da ne bude što lažem, ovo je 21. Sve ove likove, većinu sam ja donirao i njemu sam isto, znači većinu sam vas zapratio, ali zašto na primjer, da, vidite, niko ne streama jer moram sada moram sutra ribacim, jel te, kad ću drugi da snimam, tako da to je to ljudi moji, idemo vamo doniramo, znači kao što vidite, evo ga, njemu sam donirao, evo sad ću njemu doniram, It's Acke, vidite koliko uspio, baš se podao njega života. I Eke je dobar, ali on pre toga imao dosta ovih followera, tako da to za njega sam baš mi je drago što
što ima toliko followera, što se toliko podržava, volimo vas ljudi moji sve. Idemo vamo njima doniramo, bacimo ljudi moji nekoliko od 100, pa ćemo vidjeti reaction, ajmo se bacimo. Tebi isto. Džapela, hvala ti na 100 mana. Vidi, sad mi za sve ovo stavljam. I hvala za pol. Znači ljudi moji, ja ga zaprati već odavno i on mi se tek se zahvaljuje. GG, ajmo vidimo dalje. You're so rude. Ovako će biti ljepše. Ovako će već biti bolje. Hvati na još 100 mana. Ljudi moji, pošto vidim da će ovo baš dugo da traje, donirat ću mu ono malo više. Tipa donirat ću mu sad tipa nekoliko od 100, pa će vidjeti reakciju, pošto onda stvarno će trajati ono baš dugo klip, tako da drago mi je ovoliko što doniram, jer stvarno mislim da je lik dobar. Majke mi, vrate, majke mislim dobar, ajmo vidimo reaction, zajebaj se. Tu samo malo uložimo u neko smeće. Smeće paper. Paper. Zato opet to nije smeće. Ovo je. Hvala ti na 400 mana. Let's go. Let's go. No. Evo je sad ovaj 400 puta. Bude. Fuck you. Ok, ovo nije bilo dobra ideja da dam ovaj. Još jedan put. Kralj je on. Kaj? Da dam ovaj voice. Let's go. Ljudi moji, evo znači, vidi koliko, majke mi sam srećan, brate, majke mi sam srećan, brate. Oh my god. A ne, ovikli da, ne znam što sam kliknuo ljudi moji, idemo sad da mu doniramo 3 od 500. Ajmo, Ti da ne bi komentirao, ne molim. ajmo da vidimo, ajmo. Hvala ti na 1500 mana. Koliko to će sve ukupno? OMG. Ti budeš sve ove mana potrošila ili potrošila. 2000 mana, hvala na 2000 mana. Koliko ovo je? Let's go. I to je to, jo, let's go. This was not my idea. Hvala ti što Let's go. podržavaš. Ovo je troll kanal. Ajmo sve onako srce, stvarno volim koliko. Na kaj? Evo vidimo ovako. Ali ovaj bu mi nestavljen chat. Ali jedno sam čekao, bilo cijelo vreme tiho. Ne, moram da ga mutiram. Ljudi moji, ja se izvinjam što ovako nemam neku reakciju to, ali ja ne znam što da kažem. Majke mi sam srećem što ovako likovi streamaju. I baš mi ono drago, brate mi. Baš fakat mi je drago. Fakat. Idemo dalje. Ajmo dalje. Tap. Donio sam još, ajmo idemo. Kako će biti sad reakcija? Ajmo braću, ajde. Ajde. OMG, još 500 mana, još 300. Puno ti hvala. A, ništa. Od srca. Ništa, brate, hvala tebi, brate. What? Ovo je baš lepo. Baš lepo izgleda. To su prave mane. Ne mreš šta da... To su prave mane, stvarno. To su ove pravi emoji. Oj, brate. Majke mi se sreće. OMG.
Idemo sada mu narukam, ljudi moji, od 500 i gledajte, klip To traje bi već trebalo stepenice bilo, ne? 8-9 minuta. Ajmo ljudi moji da se bacimo na to. Ljudi moji, ja sam srećen. Ajmo da vidimo I don't njegov do that. reaction. Ajmo da mu nabacamo nešto kola. 2,5, koliko imam još? 1400, ajmo da vidimo. Ajmo. Ti bolje na ovaj blok. Evo bolje na ovaj blok. OMG, još koliko je to? Još 2000 mana. Ti nisi normalan. Mislim, puno A mana. volim te. Ne znam kaj da kažem. Kralja. Čuj ti. No, I don't think so. O, majke mi su srećen, brate. Pomođite vi, ljudi moji. Svima pomozite kogu možete, brate. 2000 koliko si donirao? Aj molim te, da redi koliko. Svaka pomoć je dobrodošla, brate. Svima donirajte kome možete. Koliko si Majke. meni donirao? Ajmo da vam narukamo. Čekaj, još 2000 mana. Ne, već sam se izgubio koliko doniralo. Evo, još To neko 2000. tu hoda. 1000, šalim se. Da neko tu gore hoda. What the fuck je ovo još 2000? Jo. Da, ja ne mogu. Čekaj, ima ne da se vidi. Logično da imam. Ajde. 5800 mana ukupno doniralo, puno ti hvala na ovo. Ili jeste? Jeste, brate. Au, ljudi moji. Ja, ali ja mogu napuniti uopće ovu raketicu. Koliko je 420? Koliko fali da imam? 50.000 mi treba. Mnogo tražiš, evo. Šalim se. Nije, to ti je vikli. Ljudi moji, stvarno podržite tog lika, buraz. Ne znam, ono, kogod vidio ovo, stvarno dobar lik. Majke mi dobar lik, brate. Ajmo imamo dalje još, ko 400. Ok, tu će doći lazove bijeli. Da, trebam definitivno više holovera. Barem, Nemam više ništa, ljudi moji, ništa više nemam. znate, great idea. Ajmo da vidimo. I još 300, još 400. Džapela. Kako se to uče čitati? Džapela je... Evo moj. Majke volim ga, brate. Dobar lik. Aj. What you talking about? Ništa, ljudi moji. Jebe ga, nemam više uživaj. Puno ti hvala što si donirao toliko koliko jesi. I nema. Ništa, ljudi moji. Nema veze. Idem sad da ga pitam, kao i uvek, čekaj da ga mutiram. Idem, ljudi moji, da ga pitam da li mogu da izbacim na YouTube. Ako ne može, jebi ga, ne možete gledate. Ako može, hvala mu puno, ljubi ga brat. Tako idem da ga pitam, ljudi moji, pa se javljam za nekih 2 sekunda, meni je 5 minuta otkud za. Ajde, čujemo se za minut, sekundu. Čujemo se. Ok, ljudi moji, znači imam lepe vesti, ova legenda mi dala, šansu, ljudi moji, dao mi lik da izbacim kao klip, tako da hvala mu puno, ljubi ga brat, šalim se. Dao mi da izbacim, znači ovdje pršte donation, znači donation iha jebote, tek sad vidite koliko sam donirao. Allah, svaka mi čast, šalim se, ljudi moji, tako da hvala mu što mi dao. Hvala ti Buraz, dao sam moj kanal i sve to, zapratio me lik. Hvala ti puno što si me subao i samo nastavi Buraz, baš je dobar lik. Tako da želim ti sve najbolje, srećna nova godina, ja budala sve ću napišem. I to je to, ljudi moji, znači ja sve legit. Inače ovaj debil Botrix me banovao. Šalim se, banovao me lik. Tako da eto, lik, ono robot, kako se zove, zajebam se, ljudi moji. Evo vam poruka, znači zustavite, ne znam ja, pročitajte što god. Tako da eto, ljudi moji, nadam se da ste uživali. I ovo isto kao neki mini specijal i za novu godinu i sve to, jer ono, stvarno uvijek se oduševio, jer ono, 50 followera nije malo, mislim, nije ni puno, nije ni malo.
realno mala je buraz, on isto kao na YouTube isto sranje drugo pakovanje, što bi se reklo. Tako eto ljudi moji, znači ove za ove male followere, za ove manje streamere ovo je puno. Tako da nemojte da mi pišete posle kao to nije puno, bla bla, može bre, šalim se ljudi moji. Čitam ljudi moji svaki vaš komentar i sve to, volim vas sve. I oni koji hejtuju, koji ne hejtuju. Tako da ljudi moji, like, share i subscribe. Još jednim, što vam kažem, za koji dan ću probati ono, sad kako god snimim klip odmah uvijek da gledam, uvijek idem da gledam ovo za mane, tako da to ljudi moji, like, share i subscribe, a nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, po 10. put like, share i subscribe ljudi moji, mi puno znači vaša podrška, sad pogotovo na početku ljudi moji, i cilj za 2021. godinu, ono, gađamo visoko, a to je 1000 subscribera. Ne znam da ćemo uspjeti, nadam se da hoćemo, ako ovako nastavimo da rastemo, nećemo. Tako da eto, like, share i subscribe ljudi moji, hvala vam još jednom, volim vas sve, molim vas ostavite sub, znači 80% ljudi moji vas gleda moje klipove, a nije sabano ljudi moji, tako da ne znam zašto. Baci bre sub jebote, šta ti je buraz, baci sub, šta ti je brate. Ovo će takav. Tako da ljudi moji, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao.